Veliki pozdrav iz Vile Maska. Vila Maska u srcu Vračara. To je Suzanin izbor ako vam je potrebno lepo mesto da se nađete sa prijateljima. Ne možete da osetite šta ovo sve divno miriše, ali moja drugarica i ja ćemo nekako da odolimo svim mirisima i svim čarima kuhinje. Malo kasnije kad se ispričamo, može tako. Naravno. Milica Milisavljević, etno pevač. Ona se tako predstavlja kao etno pevačica i tako sam je i upoznala. Milice, ti si veoma zastupljena i u medijima, slušaju se tvoje pesme, gledam te često na televiziji, na svim si društvenim mrežama, ali to je sve od skora. Gde si ti bila do pre 5-6 godina? Dobar dan gledaocima vaše emisije, hvala što ste me pozvali u ime redakcije, a hvala tebi Suzana jer te osjećam kao neko ko je meni najbliži. To je tvoja energija i tvoja ljubav koju nesebično daješ. Hvala ti, pa mi smo se izbližile sad poslednjih godina nekako. Nisi ti za džabe Suzanin izbor? Naravno, naravno, s razlogom. Živela sam na Kosovu i Metohiji. Rođena sam u Zvečanu, gimnaziju završila u Kosovskoj Mitrovici, žurnalistiku diplomirala u Prištini, radila u radioteleviziji Priština do 99. godine, a posle toga sam se selila iz grada u grad, da bih iz velikog grada Priština došla u najveću, u prestonicu, u Beograd. On je mene i moju porodicu primio otvorenog srca. I ja sam srećna u Beogradu. Zato sam ja sada u ovim zrelim godinama, da kažem, prisutna svuda negde. Zbog čega? Zato što jednostavno nisam htela da odem, iako sam bila predstavnik Prištine na svim jugoslovenskim takmičenjima i festivalima. Eto, to je to. Kažeš, uspela si da nađeš svoju sreću, a samim tim i da očuvaš porodicu kroz sve tu turbulentne godine. Imaš ćerku? Imam ćerku, naravno. Da. Moja ćerka se zove Maša. Maša je završila pravni fakultet i u Višem javnom tužilaštvu je. Da. Pomoćnik javnog tužioca. Kada si počela da pevaš? Pa, pevam od kad znam za sebe. To stvarno nije ona ustaljena šema, ali jeste. Od vrtića, od dvorišta, od kućnog saveta, preko osnovne škole, horova, horskih takmičenja, solista u horu, velika takmičenja onda na nivou Jugoslavije, omladina peva, festival u Subotici. Sve je to nekako bilo drugačije i pružalo šansu svima iz unutrašnjosti, iz cele Jugoslavije koja je imala 22 miliona, da sa svojim sklonostima i sa svojim dobrim stavom i afinitetom postanu neko i nešto. Kaži mi, ovo su jako lepo i dizajnirani nosači zvuka, ne čujna zvona. To je veoma interesantan projekat koji si uradila sa? Sa Nešom Milosavljević ili ti Neša Galija. Kako ga svi znamo, yes. Tako je. Neša Galija i ja smo drugovi od 76. godine. Onda kada sam ja bila klinka i onda kada je on bio klinac i njegova karijera je već bila u veliko, jer su oni već prešli taj Subotički festival, a taj Subotički festival je meni tek ne ilazio. Koje si godine bila na Subotičkom festivalu? 72. godine. Aha. Imala sam 14 godina. Ja sam bila 76. Ja sam bila najmlađi učesnik. Ali sam već sam bila ovaj student. Da. I Neša i ja smo se dogovorili šta? Razgovarajući sa PGP-om, razgovarajući sa marketingom RTS-a i sa RTS-om, da lepe pesme sa Kosova i Metohije koje ja nosim u svom biću, u svojoj memoriji, koje ja snimam i pevam i u svojim genima, u krajnjoj liniji. Naravno, genima, da ih ja pretočim na CD. I to je taj CD Nečujna zvona. Zbog čega? To je izdato 2009. godine i ta zvona pokazuju sve ono što je nad srpskim svetinjama urađeno. Ne čuju se, ali zvone u nama, u biću, u nebu, u Bogu, u hrišćanstvu, u pravoslavlju. Kako sad izgleda putovanje, recimo, do Prištine? Pa jednostavno se sada dolazi do Prištine, zbog toga što od južnog dela Kosovske Mitrovice do Prištine je autoput. Čitavo Kosovo i Metohija je u autoputu, nema nikakvih problema voziti se beogradskim registracijama, ući u prodavnicu, ući u market, ući
Pa ući u trgovinu, dobro, pa kupiti, govoriš, pa sve govoriš, to nešto. Prilično. Da, albanski jezik. Albanski. Da, razumem potpuno, a govorim 80%, pišem, čitam, iz te generacije sam. Kako bi se ja, recimo, snašao? Kažem, dobar dan. Kažeš mir, mir Dita. Dita. Da, bravo. A oni meni kažu Dita, ne mir. A kažu doviđenja. Da, oni kažu, ne, oni kažu urnoni, izvolite. Izvolite. I naravno, sećaju se tebe kada se snimala film za Kosovo. Da, Piknik. Da. Da. To je bio prvi film za kosovsku produkciju. Jeste, jeste. Da. I kada si prolazila kroz grad, ja se sećam, tada smo u Grandu bili, da, jer je to bilo mesto okupljanja svih nas koji smo, eto, tako se bavili nekom umetnošću ili način. I onda ti siđeš kad se otvori lifta, ono sve zamiriše, a ti tako gorda, visoka, ideš na stage, čeka te automobil, a mi svi ono šuškamo, evo je Suzana, evo je Suzana. Ovo je DVD koji je skoro izašao. Jeste, jeste, to su filigrani s juga. Da. Zašto filigrani? Zbog toga što su sva osjećanja protkana kroz muziku, a sva muzika i sav tekst koji govorim u autohtonom izvođenju su nešto što oslikava podneblje i dušu čoveka. To je moje otvoreno srce i to su moji filigrani s juga. A drugo, poznati su i možda i najpoznatiji filigrani iz Prizrena. Naravno, naravno, na CD-u se nalazi nekoliko pesama. Znam da ti je jako važno kakvu ćeš obuću nositi. Evo, to se vidi i sada. Jao, ja nešto vidim. Evo, pogledajte njene plave cipele. Da. Stvarno su božanstvene. Hvala. Tako da ja, mirne duše, mogu da ti poklonim, duše opozit poklanja. Aha, da. Da. Obuću. Jao, što su za tvoje dobre. Lepe male nožice. Jao, moje boje, jao, moje boje. Tako je. Aj, možeš to kombinuješ uz sve što boje. Hoćeš. Jao, hvala. Svaka se žena obraduje. Sada bih te izljubila, slatko, tebe, snimatelja, producenta, sve ću da vas izljubim. Fenomenalno. Eto, fenomenalno. I preporučujem svim damama. Eto tako. Kad smo već sa poklonima, ja imam nešto što sam iz Gračanice donela za tebe. Stvarno? Da. Da. Vidimo. To je sitnica. To je iznenađenje za mene. Dobro, dobro, gde ima, tu se prosipa. Tako je. Tu se baca, naravno. Je. Ovo je tamjan. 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 Aha. Iz manastira. Aha. I kad se otvori, mirom miriše kao tvoja duša. Kao tvoja duša. Žao mi je što ne možete da osetite taj divan miris. Da. International Health. Thank you. Poklanja, to je naša firma. Dobro. Ali ovaj proizvod je idealan za očuvanje našeg zdravlja, za smanjenje stresa i sve onoga što stres donosi i narušava naše zdravlje. Ovde se nalaze u G132 šest veoma moćnih antioksidanasa koji će ti pomoći da preguraš teške situacije, kada ti je fizički si iscrpljena, kada treba da sačuvaš zdravlje, da ne budeš prehlađena ili moraš da pevaš. G132 je nešto što ti poklanjam kao prijatelj prijatelju, kao sestra sestri. Izvoli. Jo, hvala, ovo mi je neophodno. Zašto? Zbog toga što moram da sačuvam zdravlje, zbog solističkog koncerta koji se ima održati na Svetski dan muzike, 21. jun, Etnografski muzej Beograd, uz podršku Etnografskog muzeja Priština, izmeštenog u Beogradu, i Vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Pa dolazimo! Tačno u podne, izvolite, svi ste pozvani. Dolazimo! Takođe, još nešto, mi se žene stalno, ti imaš odličnu liniju, evo da ti pomognem. Oh, hvala! A ovo je još jedan poklon. Ti si lepa i visoka. Koji se zove Honey Slim, ali dobro, pošto si ti niskog rasta, ali yes, veoma lepe građe, hvala, tebi je vrlo bitno da svaki kilogram, da, svaki gram ti je tačno, bitan. Tačno, kao Zaza Gabor, isto moram da vodim računa o svemu. Tako je, tako je, sve je na mestu, ali tako treba i da ostane. Hvala. Ovo je jedan napitak, ovo je jedan sirup, mm-hmm, koji je prirodan, dobro, koji nema konzervansa, dobro, slobodno možeš, dobro, da izvadiš. Dobro, da pokažem ljudima. Malo šuška ova Evo, hartija. Evo ovako, izvalite. Tako je, Honey Slim se uzima ujutru i uveče, ne u velikim količinama, prvo sigurno, se promućka. Sigurno. I ovaj, pre upotrebe promućkati. Pre upotrebe promućkati. Evo imam i ja. To Hvala. Nije medicinski proizvod, to je prosto jedan suplement
koji će pomoći i varenju, izbacivanju viška vode i tako dalje. Eto. Pa osim što duhovno u ovoj emisiji daješ, pa ti meni poklone toliko, a kad ću opet da dođem da dobijem sve ovo? Pred koncert. Pred koncert ponovno. Hvala. Eto, hvala ti što si bila, Suzanin izbor, hvala ti što si došla i čuli smo o tebe jednu lepu, pametnu i veoma emotivnu priču. I mogu da kažem i u svoje ime, i u ime svoje ekipe, i u ime svih gledalaca, da mi je drago što si svoj drugi dom našla u Beogradu. Ja volim što me volite i što ja vas volim. Tako je. Volim Beograd kad sviće, ljubim.